možemo li da smanjimo ono što je toliko malo? Voleo bih da čujem odgovor. Ajde da budete glasni da vas čuju oni koji o tome razmišljaju. Znači, ne možemo da smanjimo ono što ne može da se smanji. Ali možemo li povećati? Pa možemo ako uštedimo na nekim drugim stranama.